Pozdrav ljudi, to je danas igramo FS17 sa velikim mašinama, skoro sam rekao malim mašinama. Na početku bih odmah zaželio sretan Božić svima koji ga slave. Usput odmah i novu godinu koja će uskoro doći još malo. Danas idemo ono tamo polje posijat, poslije ćemo soju, makar sam rekao da ćemo raditi, da ćemo ići po životinje i tako to, ali idemo danas posijat. I da, danas je tu s nama naš John Deere 8370 i još je neko tu s nama. Jej, Andreas, predstavi se. Pozdrav. Tako da, idemo danas to posijat. A nešto me grlo nešto zeza košalj. Znači, krivo ste me shvatili u zadnjem videu, mislim predzadnjem. Znači, ako hoćete igre s nama, morate napisati u box stranice, znači morate tamo pisati, a ne na ovaj YouTube, na ovaj komentar. Ono, ja bi s tebom igre, ja bi s tebom to. Znači, javi se u box i tamo mi te pitamo ili imaš mikrofon. Na toni stranici. Tako je. Jel imaš TeamSpeak 3, koliko imaš godina u ono i to ti je to. Iako zadovoljavaš uvjete, iako si ozbiljan igrač, možeš slobodno doći igrati s nama i uživati. Tako da, nije problem nikakav. Nego svi ste se javili, a par njih se javilo samo na Facebook stranici. Tako da, uskoro će možda biti i video sa multiplayera. Samo velike mašine će ići. Kad nam to radi, onda će ići i male mašine. Već smo smislili kako ćemo i šta. Kad budu više male mašine. Ali za sad ćemo malo velike. Udarat. Dobre. Dobre. Ovi dana igram samo opet, sam rekao i GTA i ovaj PUBG. Nova mapa je došla u PUBG. Sve imam spremno za video za PUBG. Sam ne znam da li to hoćete, ali nema veze. Ja ću objaviti jedan video. Možeš više. Ovoga, kako se zove? Nešto reše. Pusti jebenu sjačicu. Da, ima jedan game, ušao sam bez veze u PUBG i dečki su vikali ajde. I ja ono ajde idem bez veze. I bacao mi jednu rundu, loot iz početka, ništa, nula bodova. I ja nađemo tako nešto, nađem Scar, mislim da sam našao Scar i tak. Šta sam što našao? Mislim da je Scar bio još neka puška. I ovog, pobijemo par likova. I winner, chicken dinner, jej. Pobjednik. Kokoš za večeru. Danas smo igrali koliko puta i ništa, evo, Božića mi i gladni ostali, mislim. Nema niš za jest. Pojeli nam sve drugi. A mi bar ono, ba dajte nam malo da jedemo za Božića, oni ništa. A ovo baš je regovno. Da, rekao sam vam onim malim mašinama sa season modom, ono ću prebacit na jesen. Da posijem i žito i ovo i ono, jer ovo mi je onak proljeće, a sad je već ono. Već je zima i evo. Evo, Božić. Tak to. Božić, nova godina. Ja bih, evo što bi ja radio live, ja bih radio live sam tak, a kad ne mogu internet ne ždere. Mogu na neki 245, to će biti sranje, žešće, ali ono sranje nad sranjem. Tako da ne znam da će se to vama svidjeti, jer to će biti mutno, to se neće moći gledati. Jednom sam pravio live i to sam upisao, to je još prošla godina. Tako da ne znam.
stvarno ne znam. Možda ne opravim live ovako. Malo nešto igram, a mi da pričamo onako uživo nešto. I to, koliko se vidi, vidi. Onako odgovaramo pitanja, odgovor je to. Vidit ćemo sve još. To bih nešto možda za novu godinu napravio. Kad malo da je, mislim malo da je, da bar mogu 720. Da mogu streamat, to bi ajde ono, to je bilo dobro. Ali ja ne mogu ni u 480. Tako da to ne, sranje. Kak, pa kako ćeš onda? A ne znam, mora će biti u 240. Vidit ćemo još. Igramo farming, malo odgovaramo na pitanja i to je to. Užiš. Šta da radim kad mora biti kvaliteta takva kako je? Jevi ga. Ah, šta da radim? Plati skuplje, dobiješ manje. To ti je tako kod nas. Kod mene obrnuto. Ha. Daj meni tvoj internet, pa ja bi svaki dan streamao, je. Pogotovo sad preko praznika. Pff, pa PUBG, pa joj, pa to bi bili streamo i maskrovo. Evo, znam gdje možete gledati streamove. Možete gledati streamove na Mišinom kanalu. Imate dolje, stavit ću dolje opet u deskripciju link. I kod njega možete isto gledati kao na ovaj, naprimjer, a uvijek bude većinom PUBG, kada to stalno igramo, bude i GTA, bude i farming nekad tako kada igramo. Tako da možete postati njegov kanal. Ponovo. Pa jebim ti mater. Pa mislim ovo stvarno. Pa nije mi se pustila, ja ću sada doći sam na pola. Da, ti sam stao. Odite na njegov kanal, streama onako. Fino, streamovi. Igramo PUBG. Malo se živciramo. Ne znam kad smo pojeli piletinu zadnje na streamu, ali nema već. Ali u biti smo... U biti se ubijamo, da. Jer PUBG je sad izašao, ili PUBG, izašao sad iz Early Access, sad je full verzija, ja mislim. Ali ima još dosta bugova toga, tako da vozimo se sa ovim Jeepom i onako poravnam i onda nam to ono nešto, spucamo se u nešto, bez veze. Nevidljiv objekat, tako da to je isto bug. Ima još dosta bugova, to treba fiksat, ali... Ali ljepše radi nego u Early Accessu. Naprimjer, tamo mi je... Da, kad silazimo sa padobranom... Stalno je kad zaštekat, onak. Ono, nema tekstura. Sad ono uvijek se teksture učitaju i to. A jedino problem je... Kad trčimo... I onda zna nekad onako vraćat. Ne samo mene, nego sve to znam vraćat. Tako da nije to problem do mene ni do nikog, nego je to problem do njih. Do toga ko je radio PUBG. Ili do PUBG. Ima mene sad još malo. Ajde. Sad ću ja možda. A ovo me zovu PUBG, mogli PUBG. Da, da, zaboravio sam reći. Pa Eurotrack, pa to isto moramo igrat. Znači sad vozimo poklone. Vozimo poklone, dobijemo DLC, to ćemo igrat isto. Vozit ćemo poklone svaki dan. Ako ne, svaku prikolicu ću snimat. Bar svaku drugu, treću, četvrtu ću snimat. A koja DLC ove dobiješ? Pa. Dobiješ valjda neki snjegović unutra. Poklončić onaj Djeda Mraza, nemam pojma. Tak sam čuo nešto. Da, moram raditi verziju još samo Eurotrucka i onda ćemo igrati. Sa mečkom. A
Znaš mi me tu zalaga nešto. Evo nas, stigli smo, op op op, a možemo i tam prati. Ajde čekaj da se mi odmah okrenemo. A jesam ga, a jesam ga, a joj, joj ljudi moji. Tako. Tako. E sad ja ne mogu pričat. Jer mi je pustio toliko na tim spiku na CTRL. I sad kad ja stisnem CTRL ovako ću ući onda. Kako da je serija. Onda će ja ovako sam pričat, onda treba s time nešto čut, ne veze. Okej. I... to je bilo to od ovaj epizodi, ako se dostate like, share i subscribe, ako se niste dostate bar komentar, a mi se vidimo u sljedećoj epizodi, ali tada, post!